Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu projekta Podcast u okviru Fonovog centra za razvoj karijere. Moje ime je Ana Cekić i danas će mi biti velika čast i zadovoljstvo da pričam sa dva gosta koje danas imamo. Dobro ste me čuli, današnja epizoda će biti malo drugačija i to je zato što imamo danas dva sagovornika. U pitanju su dvoje mladih, talentovanih, izuzetno talentovanih, kreativnih ljudi, čija dela su izuzetno vanvremenska, inovativna i kreativna. Sa nama su danas dvoje fotografa koji dolaze iz Sombora i u pitanju su Danilo i Katarina Šer. Dobrodošli. Ćao Jana, baš nisam se najavila, sad možemo kući. Da, svaka čast, to je to. Pa kako ste? Iskreno malo umorno, ali nas umor onako u isto vrijeme i diže i tera nas na rad, tako da u isto vrijeme i dobro. Jasno. U prevodu odlično. Volim, obožavam. Pa evo za neki početak, kako ste se, pošto se vi bavite fotografijom, kako ste se odlučili da počnete da radite fotografiju i kako je rasla vaša ljubav prema tome? Ćeš ti ili ja? Pa kako gledaš? Ajde, ja ću. Danilo i ja smo se upoznali kad smo imali 14 godina i ja sam pre toga imala telefon neki, koji je tada bila neka Nokia i stalno sam nešto fotkala, a on je pre toga, kad je završio osnovnu školu, morao da za Vukovu diplomu dobije dodatno neku diplomu iz nekog takmičenja i onda je sa svojim tatom koji je akademski slikar krenuo da fotografiše i da bi dobio neku nagradu i stvarno je dobio tu nagradu. Bilo je u stvari takmičenje iz fototehnike. To je bilo takmičenje, ja shvatim, moj tata je slikar, sad će o meni to nešto da reši, da mi to na brzinu tu diplomu rešimo. Nešto preko vezice. Međutim, tata nije hteo preko veze da me pusti, nego je namjerno me poveo da u stvari kao fotografišemo zajedno, da mi malo pokazao pravila kompozicije u tome. I zapravo sam ja stvarno napravio te fotografije sam i osvojio prvo mjesto. I kao vidiš, zanimljivo, pa sljedeće takmičenje kao okružno, pa opet prvo mjesto i nekako je to krenulo, nekako sam ja tu u stvari shvatio da imam, kao da imam neki talenat, neki smisao za fotografiju, a u isto vrijeme Katarina je u tom nekom periodu, jel tako, ti si otkrivala mobilnu fotografiju. Tako da je. Ali to je bila odmah neka tema oko koje smo se oboje složili da nam se, da imamo isto interesovanje. Tako da, stvarno od samog početka mislim da je fotografija nama prisutna kod nas. To nam je u stvari bilo sredstvo s kojim smo se mi igrali, znaš, pošto kad smo se upoznali, to je bilo pre 15 godina? Imam 15. Nije bilo Instagrama, nije bilo društvenih mreža, nije bilo ništa od toga. I onda šta da rade dvoje klinaca, nemaš ni interneta mobilno, znaš, imaš onaj kako se zvao onaj prvi internet, Edge ili šta je bilo ono. Ne znaju ni to. Da. To u naše vrijeme nije bilo. I onda u suštini šta da radimo, moraš da se igraš nečim što je diskonektovano sa mreže i onda smo imali fotoaparat, onda smo slikali jedno drugo, više ja nju nego ona mene, razne neke stvari. Pravili smo, jednostavno to nam je bilo neko sredstvo da upotpunimo vreme i da nam bude lepo. Eto, to je zanimljiv početak. Nekako istraživali ste raznolike stvari, a zašto se vezuje baš prvi početak kada ste počeli nešto ozbiljnije da radite? Ipak koliko sam ja shvatila iz vaše neke priče, vi ste kao srednjoškolci počeli da se bavite fotografijom kako biste i zarađivali, da biste imali svoj neki džeparac. Tako je. Ti si čovjek za zaradu. Biznis čovjek. Odmah smo mi počeli klepamo pare. Pa znaš kako, htjeli smo, nekako smo uvijek htjeli da imamo malo tu dozu neke slobode, samostalnosti, to je nešto za čim smo stalno valjda čeznuli. I u isto vrijeme, pošto smo počeli sa bavimo fotografijom, pošto smo počeli da fotografišemo jedno drugo i stavili smo te slike na Facebook tada kad se tek pojavio. Široko. Nego šta. I onda su nas drugari u školi davili, ajde slike mene i mi su shvatili to, nema šanse, to sve njih slikamo i da se to što nema ni smisla. I onda smo shvatili, ajde, pošto i onako nemamo para za opremu i onako imamo neki krš od fotoaparata, što mi ne bismo njima naplaćivali nešto simbolično, i u isto vrijeme oni će dobiti slike, više će ceniti to što provode vreme sa nama i što je fotografišu, doći će na fotografije, neće biti ono za džabe pa doći drugi put. I mi ćemo dobiti neke pare s kojima ćemo moći da napredujemo, napravimo nešto, neki studio, nešto što god to bilo. I tako je bilo, tako smo i radili neko vreme. Onda smo ponudili direktoru škole da fotografišemo maturante za kraj godine.
čovjek je to iz nekog razloga prihvatio da mi je uradimo. I to nam je onako bilo, da kažem, što kaže, prva tezga. Odskočna daska. Pa da, tu smo onako napravili prvi neki, da kažem, novac kog smo mi mogli da kupimo blic rasvetu, fotoaparat, naš bolji objektiv, neke stvari koje su onako mogle malo da naprave neku razliku i da se to kaže sad da to je neka malo ozbiljnija priča, nešto što da sad mi možemo s tim da nastavimo dalje i da možda prihvatimo neki ozbiljniji posao od toga, da slikamo neki kalendar za lokalnu elektroprodavnicu i tako neke zmisli. Ali dobro, mislim, to su početci i bilo je zanimljivo, tako da bez toga ne bi bilo ni ovoga. Da, pa ti početci se uvek najviše pamte. A sad kad smo kod toga, vi ste počeli iz vašeg lokalnog mesta, logično. Kako vas je okolina prihvatila? Kako su vaši najbliži zapravo reagovali na to što vi želite da se bavite fotografijom? Ipak iz ličnog iskustva znam da je fotografija veoma skup hobi i zahteva, bez obzira što zahteva opremu, zahteva i znanja i ulaganje u veštine. Kako je tekao taj proces? Da li su oni bili motivišuć faktor ili možda demotivišuć? Pa dok je to bilo kao neka igra, bili su okej sa tim. Niko nije bio tu ni da nas motiviše ni demotiviše, a pošto smo mi završili gimnaziju i kada je došao taj moment da sad treba da upišemo fakultet i mi ga jesmo upisali upravo zbog okoline. I kada smo odlučili da ne želimo da više studiramo, tad je postao malo veći problem. Ali mi smo bili uporni u tome da znali smo, jednostavno smo osjetili, ja sam upisala ekonomiju, Danilo građevinu i postoje... Totalno drugačije. Totalno van onoga što nas interesuje, ali, kažem, posle prvog semestra smo već shvatili da to nije to i znali smo da ćemo da, ako odustanemo od toga, da damo sve zaista da uspemo u ovome. I onda tu je došao problem sa roditeljima koji su naravno očekivali da ćemo da idemo na fakultet i da ga završimo, ali mi smo bili uporniji. Nismo se dali. To je olakšavajuća stvar, zato što i ja znam kako je meni bilo kada su roditelji stalno pričali, pošto sam i ja završila gimnaziju, kao završi čisto da imaš nešto, posle gimnazije si niko i ništa, ali drago mi je što ste istrali u onome što volite. Dosta niko i ništa. Da, ali ste ipak postali neko i nešto. Znaš kako, mislim da je važno jako, mislim da je mnogo važnije, fakultet treba, ne treba, to je stvarno jedna totalno tema koja je apsolutno nemoguće, to je nemoguće, ja mislim, doći do odgovora da li treba ili ne treba fakultet. Mislim da to je toliko individualan izbor, individualna stvar, pogotovo danas i u odnosu na to ko zna šta te čeka i sigurno da je bolje da studiraš 4 godine nego 4 godine gledaš u plafon i ne znaš šta ćeš od sebe. Mislim, to svakako, znaš, ako baš ne znaš šta ćeš, ali ako imaš neki put, ako imaš nešto što želiš da probaš, opet mislim da nije loše ni isprobati, videti, iskoristiti to neko vreme, možda ići na fakultet, ali malo se više posvetiti ovome, pa videti, znaš, kuda to vodi. Ali mislim da je najgore kada neko upiše fakultet što je morao, pa se ne da ni na fakultet, a ne da se ni na ono što mu je kao pasija. Onda izgubi svaku želju za bilo čim, znaš, i to mislim da je najgori scenarij u celoj priči. Tako da nije loše da ti roditelji ne daju, to jest da te teraju da ideš na fakultet, odnosno da ti prave ko nama. Nama su mislili da će da nam uskrate, da ćemo da odustanemo od fotografije, ako nam iseku, oni su nam isekli sva primanja, znaš, nema ništa, ni kirije, ni ništa. Ozbiljno? Da, pa oni su rekli, vidi, mi vas izdržavamo dok studirate, kad prestanete studirate, su isti ljudi, mislim, što je normalno, to je skroz okej, ja to podržavam i mislim da nas je to zapravo i navelo na to da zagrizamo što jače i napravimo nešto što, jer znaš šta, to sad oni će nam malo plaćati, mi će ovako, mi će onako, ko zna šta bi mi tu zapravo uradili, tako da treba tough love, što kažu. Pa evo sad kad pričamo o tom vašem inaćenju, vi ste non stop radili na svojoj fotografiji i kako izgledao vaš neki razvojni put od samog početka? Vi ste počeli tako što ste slikali maturante i svoje prijatelje i verovatno znate onu priču kako svaki fotograf počne tako što slika portrete, pa se onda prebaci na pejzaže i to tako ide. I kako ste vi došli do onoga čime se danas bavite, a to su wedding photography, to jest venčanje? I mi smo išli tim putem da smo prvo slikali portrete, naravno. Pejzaže smo preskočili, to sad slikamo na venčanjima. Ali naš drugi korak je bio i želja, u stvari, je bila da se bavimo modnom fotografijom, što smo i uradili i počeli smo da se bavimo modnom fotografijom i onda smo shvatili da nam se malo ne dopada
to što moraš da radiš, nemaš direktan kontakt možda sa klijentom i sa tim kome dostavljaš taj proizvod, nego imaju više činilaca kojima moraš da udovoljiš, a mi smo želeli da ipak radimo onako nekako jednostavnije sve to. I onda smo dobili, jer u Srbiji kad si fotograf, onda naravno možda slikaš i venčanje. Pa smo dobili upit prvi da slikamo venčanje, jer bože, fotografi ste, pa to mora da znate. I tako je neko nas, jedni prijatelja su nas pozvali u jedno grad, u stvari, gradić, mesto pored Sombora, Apatin. Tamo smo slikali prvo venčanje i posle tog venčanja to smo objavljivali na Fejsu i onda se malo pročulo o tome i to nas je navelo da danas... Je vam bilo čudno na početku? Ipak venčanje je ozbiljna ceremonija. Nije možda photo session, slikam drugara, pošaljem mu fotke i to je to. Znaš kako, toliko je bilo loše sve to što se nudilo u tom trenutku na tržištu, da je bila odgovornost na nuli, bukvalno. Mislim, sve je bilo bolje od toga. Iskreno. Pa ne, ozbiljno, bez zezanja. A mi smo došli u to sve, ušli smo sa tim nekim znanjem i iskustvom iz Bonda fotografije i onda smo bar taj photo session deo, taj portrete mladenaca smo stvarno radili potpuno drugačije od svih. I to je ono čime smo se mi izdvojili. Onaj deo mi nismo ni shvatili da može bolje da se fotografiše, sve ostalo. U smislu i ceremonija i reportažni deo, da kažem, i detalji i sve što, čemu sad posvećujemo užasno puno pažnje, ali tada nama ideja je bila u stvari da mi treba da dostavimo što je bolje moguće fotografije mladenaca, portrete, ovo ostalo se slika i sve je okej. Mislim, pre 10 godina kada smo mi počinjali, je venčana fotografija bila na baš jako niskom nivou i to se smatralo kao nešto što je ono, ako si loš fotograf, slikaćeš venčanja. I stvarno je tako, ali danas se stvarno ta priča potpuno promenila i čak su i venčani fotografi, vedni fotografi su postali cenjeni fotografi, još ta grana fotografije se jako, jako razvila i danas je jedna dobra grana fotografije. Evo gledaj, pričamo u podcastu, mislim, šta dalje? Gdje ste završili na kraju? A sad, dosta fotografa generalno kao umetnici, svako ima svoj stil, način na koji fotka, uglove koje hvata, način na koji edituje. Vas je dvoje i ipak radite zajedno, ali verujem da iako imate taj zajednički umetnički pečat, ipak svako prevaginje na neku svoju stranu i svako možda želi nešto malo drugačije. Kako ste uspeli da to vremenom sinhronizujete u taj jedinstveni umetnički pečat? Preporuka za knjigu i predavanje na YouTube-u. Isak Adižes, Idealan menadžer. Ima samo to, kad ukucaš na YouTube-u, izaći će predavanje na sat i po vremena traje, baš upravo objašnjava to i to kad smo pogledali predavanje, to je bilo negde pre 2-3 godine, kada smo pogledali to predavanje i shvatili mislim, mi smo negde to osetili i ranije, ali znaš, kada radiš, pogotovo mi smo par, da kažem, najbolji drugari, od uvek smo zajedno, odrasli smo zajedno, i onda teško je tu podeliti te uloge tek tako. Znaš, mora neko da ti dođe treći da ti objasni, hej, to se radi ovako. I onda smo naišli na to predavanje u kom Adižes objašnjava da u svakoj firmi mora da postoji, to je idealan menadžer bi trebalo da ima neke 4 osnovne uloge, 4 stvari na kojima radi. Da se bavi proizvodnjom, da se bavi administracijom, da se bavi entrepreneurship, odnosno preduzetništvom i da se bavi integracijom, odnosno radom na tome da se ljudi u firmi međusobno, da im bude lepo radno okruženje. I onda smo shvatili, ok, nas je dvoje, integrisani smo prilično, ali ajde da vidimo šta ćemo sad sa ova 3. Sharon je mnogo bila uvek zainteresovanija za to da kreira fotografije, da se bavi umetničkim konceptima, da smišlja kako će izgledati to naše naredno fotografisanje, u kom pravcu će nam ići vizualni identitet brenda i tako dalje. Ja sam uvijek bio više zainteresovan za preduzetništvo, meni je fotografija bila sredstvo za ostvarivanje ciljeva u mojim nekim preduzetničkim, preduzetničkih ciljeva, ali smo shvatili, na primjer, da administraciju niko od nas neće da radi, a neophodno nam je. I onda smo imali odgovorene mailove, onda smo imali gomilu stvari s kojima se mnogi fotografi, nažalost, susreću, jer jednostavno ti niko ne kaže da postoje neke 4, recimo, definisane stvari koje bi idealan menadžer trebalo da radi. E sad, stvari što Adižes kaže u tom predavanju, malo je spoiler sada ovo, ali što on kaže, idealan menadžer koji radi sve 4 te stvari je čovjek koji je vjerojatno u ludnici. Znači, to je nemoguće. Razumeš, to jednostavno nije moguće da si posvećen dovoljno dobro svim tim aspektima u svom biznisu. Znači, mora svako da se
zapravo moraš da imaš više ljudi u firmi i da ti ljudi, svako ima svoju definisanu ulogu i da onda svako ispunjava tu ulogu onako kako treba. Kažem, to za nas kreativce nije ni malo lako, ni malo intuitivno, ni malo, sad to niko nama to nije nikad objasnio, pogotovo kad si samouk, kad ideš svojim putima, kako mi odustaneš od fakulteta i onda... I onda jednostavno nemaš da to da naučiš, moraš sam to da savladavaš. Tako da, jednostavno smo shvatili, napravili smo na neki način smo ocenili međusobno jedno drugo i sami sebe, šta mi smatramo da su naše uloge, šta bi trebalo budu naše uloge i onda smo se jednostavno prihvatili toga, rekli, ok, ovo je sad tvoja odgovornost, ovo je moja odgovornost, ja ti se ne mešam previše u ovo, mogu da te posavjetujem ili ti kažem da ti dam neku ideju, ali ti u ovome donosiš odluke, ja ću u ovome i od tada je to. Mislim, isto se odnosi i na stil u fotografiji. Kada fotografišemo, tačno se zna ko radi koji deo, ali se često desi da za neku fotografiju ja sam ubeđena da sam ja uslikala, a on je i obrnuto. Jeste. Tako da, Jeste. A za administraciju smo zaposlili jednu sveže pečenu, novopečenu, kako se to kaže, pa dobro, mislim, sad je završila nedavno fakultet i tamo je trebao prvi posao negde da peče zanat, tako da sada je kod nas. Eto, jedna muka manje, što se kaže. A kako se vi osjećate kada fotografišete ta venčanja? Kakav je osjećaj biti iza objektiva? Ipak, jedna divna ceremonija u pitanju. Jeste, stvarno. Stvarno je svako venčanje potpuno drugačije koje radimo, iako je protokol i sve to poprilično isti, ali ljudi koji su ispred nas su uvek drugačiji ljudi i nekad si inspirisan posle venčanja da unaprediš posao, čak i to moguće, a nekad si stvarno slikamo ceremoniju, meni suze idu kao jer slušamo neke prelepe priče i ta venčanja koja mi fotografišemo u inostranstvu, ljudi su mnogo otvoreni, spremni su da više izraze emocije, da verbalizuju to što kod nas nije slučaj. Kod nas, na primjer, ni govori se ne održavaju i nije to nije nešto često. Dragi naši, hvala što ste se skupili u velikom broju. I da ste živjeli. Tako da bude i emotivno i nekada i stresno i inspirativno, kroz sve prolazimo na venčanjima. Šta je, jel postoji neki upečatljivi moment sa venčanja? Mislim, znam da ste fotkali bezbroj, ali neki upečatljivi moment, neki možda kulturološki šok koji ste doživjeli, s obzirom da fotografišete većinski u inostranstvu, zar ne? Naročito sad na nekim daljim destinacijama, tu smo baš doživljavali. Slikali smo venčanje, dva puta smo slikali u Hong Kongu bili, to je totalno druga dimenzija, totalno drugi ljudi, totalno drugi način na koji oni rade. Čak oni ni neće da bukiraju fotografe iz Evrope, zato što upravo shvataju da neće se snaći vjerovatno sa njihovim svim običajima, njihovim nekim totalno drugim pristupom tom danu i kako oni to vide. Slikali smo indijsko venčanje na Dominikanskoj Republici. U Dominikanskoj Republici 4 dana, to je bilo ludnice. To kao exit. To je vidio exit je ništa. Ovo je bilo indijsko venčanje, to je stvarno druga dimenzija. Posle tog venčanja znamo da treba 4 fotografa da fotografiše tako nešto, pošto u sred venčanja se desilo da sam ja plakala, jer više nisam mogla nisam znala šta da radim, gdje da se okrenem, šta da slikam. To traje i traje i traje, ali sve je to škola. Oni samo mašu, viču slikaj mene, to ne možeš da veruješ, to je jedna ludnica, znači to bukvalno imaš 150 baba koje svaka hoće da se slika i slikaj mene i sad slikaj mene i evo i mene i ti si non stop u nekom. Ne mogu samo da zamislim SD karticu nakon tih venčanja. Ludnica. Da, kad smo već kod toga, vaš neki cilj jeste da uhvatite taj moment, tu emociju. Koliko je to lako, to jest koliko je to izvodljivo s obzirom da je to takvo venčanje koje ste fotkali, ipak je zahtevno, ali nekako i na svim stranama ste, ali na kraju verujem da uspete te najključnije, to jest najdivnije i najupečatljivije momente da uhvatite. To možda više ja sam bolja u tome od Danila. Mislim da to ima nekako i veze sa karakterom. Ja volim da sam tiha na venčanju i da se šunjam okolo sa fotoaparatom i da bukvalno to pratim i da gledam kad će da se desi taj neki moment. I definitivno ima veze sa iskustvom i što više, sad je mnogo lakše uhvatiti to jer nekako sam već znam kada da se spremim u odnosu kad neko nešto govori. Iskustvo da jednostavno, da, mnogo je lakše.
A Danilo, na primjer, on voli da fotografiše pozirane fotografije i da je to sve savršeno, namešteno. Tako da, iskustvo jednostavno je ključ da bi se tako nešto uhvatilo u pravo vreme. I dobro planiranje. Da. Jer isto užasno važna stvar je koju mi smo previđali dugo vremena, da uđeš sa mladencima u ozbiljan razgovor oko rasporeda, oko dana, oko satnice, oko toga šta oni očekuju tebe da ćeš ti da uradiš, koliko oni očekuju vremena da izdvoje ili kod neko planiraju vremena da izdvoje za slikanje portreta, za sve te neke stvari i ti njima jako puno možeš tu da pomogneš u stvari i kažeš hej, mislim da ovdje ćete premalo vremena izdvojili, da će vam biti frka, ovdje ćete žuriti, ajde bolje da uradimo možda ovako. Znaš, da učestvuješ malo aktivno u tome i da se više posvetiš, ali to je nemoguće ako slikaš 100 dana godišnje. Znači, to mora da se radi na nekom nivou onda koji dozvoljava taj nivo usluge. Jasno. Pa, znači, vi ste uspjeli da nađete taj neki način kako da uskladite te zahteve sa klijentima, baš kroz taj razgovor pre venčanja. Tako je. Mnogo pričamo, mnogo imamo. Praktično sad smo napravili već na neki način formulu kako to prolazimo sa njima i od prvog intervjua, od uopšte prihvatanja, da li ćemo raditi ili nećemo, do svih dalje razgovora gdje mi prezentujemo praktično na koji način izgleda rad sa nama, šta mi očekujemo njih, koliko očekujemo njih povratnih informacija, jer kažem, bez toga mi stvarno možemo da dođemo i samo nagađamo šta će se desiti. Mislim, to je jako je nezgodno, to je, znaš, kao da pošalješ muzičara i kažeš mu idi pevaj tamo negdje, a on nema pojma ni kolika je sala, ni, znaš, s kim peva, ili akustika, ili je, znaš, ili prikopčan na zvučni, šta radi, ne zna ništa, znaš, on dođe i kao, ajde sad. Udri. Pa da, bukvalno, znaš, tako da, ali previđaju to ljudi, znaš, kažem, mi smo sami isto previđali dosta dugo da, bilo je godinu, pre IHH godina, mi smo znali, sad idemo u kola, idemo na venčanje, kao znamo kako se zove mladenici, znamo gde je venčanje i znamo u koje vreme treba budemo tamo. Sve ostalo vidjet ćemo tamo kad stignemo. Ja kažem, meni je to presmešno, smo mi to tako uopšte, znaš, ali ne znaš kako da znaš. Da. Ti početci su zapravo i ključni za to gde ste sada. To je pouka toga. Vratila bih se sad na ono pitanje koje sam vam malo pre postavila, a to jeste da vi prilikom venčanja u inostranstvu ipak doživite različite poglede kultura. Kako je fotografija kao umetnost uspela da vam to proširi od samog početka? Jer eto, ja sam fotograf i nekako kada gledam kroz objektiv, drugačiji je pogled na svet, pa jel možete nešto o tome više da vam kažete? Mogu ja jednu stvar samo da kažem, pre nego što odgovorim na to pitanje. Ja bih preporučio svakoj mladoj osobi da postane fotograf venčanja i da obiđe, i da vidi to što smo i vidjeli. Jer to je stvarno, te stvari jednostavno ne možeš da vidiš. Ja ne znam s kojim zanimanjem možeš da vidiš u toliko kratkom roku, toliko različitih kultura, običaja, destinacija, hrane, pića. Znači, apsolutno, to su iskustva koje neko za 3 života ne bi Jeste, stvarno. Mislim da je upravo taj posao kojim se bavimo i sve to što smo mi uspjeli da vidimo nas oblikovalo najviše kao ko smo danas kao osobe. Znači, to nije uticalo samo na naš posao, nego i na naš kompletan pogled na život. Ja, to je baš lepo rečeno. Hvala. To je zvučalo tako motivišujuće. Sad, jedno pitanje koje sad malo prelazimo na tu tehničku stranu. Fotografi često pitaju koliko su zapravo fotografska pravila bitna. Da li je bitno koliko ću ja namestiti ISO ili shutter speed ili nešto treće, ili je bitno da ja samo fotkam i da napredujem ili da, ne znam, da samo fotografišem i hvatam moment. Bitno je ono što je tebi bitno. A da se pritom ne ograničimo po pitanju kreativne slobode. Bitno je ono što je tebi bitno. Ja mislim da je to. Nekom je zaista važno da gleda tehnički na ispravnost fotografija. Ako želi da šalje te fotografije na neka takmičenja koja vrednuju to, na primjer, definitivno da će da mu bude bitno to. Nama apsolutno nije bitna ništa što se tiče tehnikalija. To je nešto što se podrazumeva da znaš, ali, na primjer, ja konkretno od početka fotografišem samo na osjećaj. Da li meni se desilo 1000 puta da mi ISO ode na 6400 dok nisam imala aparat u kom je to ok, korektno i onda naučiš iz tih grešaka da to ne treba da se desi ili... Zove mene Sharon pred 2 nedelje iz Španije.
Kaže, Danilo, nešto mi fotoaparat ne radi, nešto šta si ovdje dirao. toliko je tehnički spremna. Da, verovatno kad bi ljudi vidjeli, meni često pišu poruke na Instagramu kao, ja bi da se počnem baviti fotografijom, molim te, da li znaš koji fotoaparat da kupim? Ja ne znam ni šta postoji na tržištu. Ja znam ovaj fotoaparat koji ja imam i 10 godina nisam menjala fotoaparat. Kad je trebalo da ga promenim, ja sam bila u jako velikom problemu. Da nešto sad ja moram ponovo da, mislim, faktički nije bila nikakva promjena jer je isto i proizvođač, ali stvarno meni tehnika i generalno tehnički pogled na fotografiju je nešto što ne smatram da je bitno. Mnogo je važnije ono što ti preneseš fotografijom. Pa da li će onda bude ono da si stavila da je brzina okidača 30 i napravila mutnu fotografiju, ali ako je osmeh na toj mutnoj fotografiji i moj gledalac doživljava to, wow, to je ono što je važno. A da li je ta fotografija 100% oštra, ispravna, u zlatnom preseku, to je manje važno. S razlogom postoji Photoshop. Tako je. Pa dobro, ne, ali stvarno je velika razlika i jako važno šta ti je posao. Mislim, ne možda dođeš da fotografišeš neke proizvode za neku prodavnicu i da praviš mutne slike ili nešto što nije prihvatljivo kvaliteta, znaš, to naravno da ne može, ali ako pričamo o portretima, ako pričamo o nekom slobodnom izražavanju kroz fotografiju, pa to je kao da kažeš da li smijem da slikam ako ne znam, da nacrtam idealan portret, znaš, pa smiješ, radiš što hoćeš, možda budeš ekspresionista, da se igraš kako hoćeš, mislim, ne vidim, znaš, ništa loše u tome. Jasno, pa to je ta zapravo neka autentičnost. Pa da. Kako biste vi opisali svoju autentičnost? Dobro pitanje. Pa, mislim da je to definitivno taj spoj modne fotografije i venčane fotografije koja negde smatram da smo mi zaista pioniri toga. Jer možda je i postojalo, ali ne na način na koji mi danas to pokazujemo. Što bi ti dodao? Pa mislim, dosta je nezgodno pitanje da se odgovori jednim kao rečenicom. Mislim da je to dosta stvari koje smo mi i naučili i složili u ceo svoj pristup i mislim da je naša autentičnost zapravo najviše leži u tom iskustvu koje klijent dobija kada radi sa nama. Da je to jedno potpuno drugačije iskustvo od onoga što bi doživao sa redovnim nekim fotografom venčanja. Znači, to kreće proces od umetničke direkcije, preko ozbiljnog planiranja, preko nas koji smo posetili ne znam koliko hotela sa 5 zvezdica, restorana više sa mišljenim zvezdicama i ostalo, da bismo vidjeli kakva usluga se tamo pruža, da bismo vidjeli kako oni pristupaju klijentima tog nivoa, tako da mi onda možemo da primenimo ta neka znanja, taj neke, da kažem, trikove kroz svoj rad i da bi se ti ljudi osjećali onda da su oni sve vreme u jednom istom okruženju, da ne dođemo, sve je bilo super, kupovali su burme u Cartieru i bilo im je tamo predivno iskustvo, su došli kod nas, a mi idemo, kako god nam pada na pamet. Pa ne, to su nijanse koje mnogo menjaju kompletno iskustvo koje taj klijent ima. A ja kažem uvijek to klijentima, s obzirom smo mi tu da zabeležimo njihove uspomene, ako ih mi pokvarimo, onda smo totalno promašili profesiju. A niste. Ne, razumeš što hoću da kažem. Ako smo samo tu da pravimo fotografije i napravimo fotografije, ali njima to samo slikanje, samo iskustvo sa nama bude nikakvo, onda će im te fotografije biti uspomena na to da im je bilo nikako s nama. Tako da, opet, onda baš i nema previše smisla to što radimo. Jasno. A koje su vam sve mogućnosti donete zahvaljujući fotografiji? Koje ste sve prilike imali tokom odrastanja uz fotografiju i da li biste mogli da izdvojite jednu državu koja vam je, neku destinaciju koja vam je ostala najomiljenija prilikom poslovnog puta? Meni je sad smo bili u Južnoafričkoj Republici pre nekoliko mjeseci i to nam je baš onako bilo jedno wow iskustvo. Eto, pre svega ta putovanja, to bogatstvo koje ne može novcem da se plati uopšte, zato što često kažemo, Bože, kad bismo došli baš na ovo mesto? Znači, otišli bismo u Italiju, možda u Rim, u Milano, ne znam, na Siciliju, u Palermo, ali da li bismo otišli u Lecce, evo sad smo bili, to je neko malo mesto na samom jugu, da li bismo otišli u Radin Chianti, koje je malo selo u Toskani, posećujemo zaista mesta koja ne bismo imali priliku ili ne bismo znali da treba da posjetimo. Dobijamo stvarno priliku da radimo s ljudima koji su u svojim branšama, biznisu, čemu god
veoma, veoma uspešni ljudi od kojih, kažem, pre nego što su postojali podcasti, mi smo se inspirisali preko naših klijenata, preko tih govora koji oni govore jedni drugima, objašnjavaju kako su se ponašali, koja su iskustva imali. To je nešto gde smo crpeli inspiraciju. I generalno, iskustva su broj jedna stvar koju smo zaista dobili ovim poslom. Naravno, novac je došao sa tim što se ne bunimo za novac, ali mislim da novac bismo mogli da zaradimo i na nekom drugom poslu. Ako daš svoj maksimum, dobro ćeš zarađivati iz bilo čega, ali ovo je nešto što ne može baš svako da doživi. Apsolutno. Sad, što se tiče tog dela, da li mislite da danas mladi, barem ja lično koliko uočavam među svojim prijateljima, da li se većina mladih danas više okreće ka perspektivnijim možda poslovima? Da li se vi zalažete za to? Ipak rekla si sada da je vama fotografija nešto što vi volite, nešto što vas ispunjava. To vas je dovelo do dalekih destinacija, silnih bogatstava koje ne može svako da stekne na bilo kakav način. Da li mislite da ipak ljudi treba da vole, to jest da rade ono što vole i da to guraju? Isključivo i samo to. Mislim, Danilo i ja radimo jako puno. Mi ne stajemo. Znači, ja znam da imaš jedno pitanje koje se odnosi od toga kako hendlujemo privatan život i poslovni. To ne postoji kod nas. Zato što mi radimo 24 sata. Mi kada smo u kolima i umorni smo i 4 ujutru idemo s aerodroma iz Budimpešte u Sombor, mi dalje pričamo o idejama o poslu i upravo to što volimo taj posao nam daje mogućnost da toliko radimo. A samim tim što toliko radimo, ovaj posao je na kraju ispao izuzetno perspektivan za nas. I mislim da ako radiš posao koji voliš, ti ćeš da radiš koliko god da treba taj posao i samim tim ne znam šta bi za nas mogla bude iskreno. I kad je u pitanju novac i karijera perspektivnije od ovoga. Pa kako se postižete onda? Kako postižemo? Da. Dvoje nas je, troje nas je, sad ima Jana i mnogo nam roditelji pomažu. Mnogo nam pomaže porodica oko dece, da, pošto imamo i 2 dece, ali ne znam, nas kad neko gleda, mi kada smo uključeni u struju, iako smo ovako vrlo mirni, mi, evo sad smo bili na putovanju 7 dana, smo imali 3 venčanja u Italiji, 2, jedno je bilo u Beogradu i iznajmili smo jedan smeštaj gde smo imali bazen da malo možemo i da odmorimo. Mi nismo izašli iz sobe, radili smo sve vreme. Toliko smo uzbuđeni dalje oko posla kojim se bavimo. Da sve vreme imamo, kad ima neka ideja, kada nešto nam se novo dešava, čitali smo neku knjigu koja nam je odmah dala neke nove ideje, mi smo tu. Ti sad ovaj ChatGPT se pojavio, pa sa njim pričamo. Ali hoću da kažem, posao koji voliš, najveća verovatnoća da će to za tebe da bude najperspektivniji posao ako daješ svoj maksimum. A davat ćeš maksimum jer će ti biti lako da radiš koliko god je potrebno da radiš. Tako da je to moja. Nemam šta da gledam. Speechless. Eto, ipak sve postižete, iako ste non stop svuda. Ali kako, jel ste doživjeli nekad možda burnout? To je danas česta pojava među mladima i mladi je često ni ne prepoznaju, shvate da se nešto dešava sa njima, možda shvate da im je potreba neki odmor, ali eto, vi verovatno ste se nekad suočili. Nemoguće, ja verujem da ne postoji osoba koja se nije suočila sa time, pogotovo kada počneš da radiš nešto, neku svoju ideju, neku preduzetničku ideju kao što ste vi počeli. Pa, jel imate neke savete za nas mlade? Kako da preživimo taj period? Ja mislim da samo treba da se prihvati da je to normalna stvar. Pa šta onda? Mislim, pa šta ako burnout se desi, pa šta ako si malo izgoreo u svemu tome, pa imao si veliku želju, puno si radio, pa sad vidiš, aha, ne ide. Pa znaš, mislim da kad si mlad, jako se brzo oporaviš od svega toga. Mislim da samo važno ne praviti previše oko takvih stvari nešto kao da je sad to ne pridavati neku bitnost tome. Znaš, dok se nije to sad taj burnout kao napravio kao nešto konkretno, ne, sad postoji ta neka stvar, to se zove burnout. Niko o tome nije pričao. Ovaj kaže, bio sam malo umoran, uzeo sam vikend da se odmorim i nastavi dalje sa radom. Pa ne ozbiljno. Znaš, sad kad ti svaku stvar tu nazoveš nekim imenom i sad ti znaš da postoji neki burnout, pa ti dok radiš, razmišljaš hoće da mi se desiti burnout. Znaš, kad to su mislim da to mnogo više u stvari se ljudi, naravno da postoji, to jeste stvarno postoji, pogotovo ljudi se rade previše, preteruju. Naravno da ako si neiskusan pa kreneš u to, ali mislim šta je najgore, šta će najgore da se desi ako se desi burnout? Ok, malo ćeš se osjećati loše, malo ćeš pregoreti u svemu tome, malo ćeš možda želeti da odustaneš po koji dan i šta, malo odeš na leto, malo na bazen i
vratiš se, nastaviš dalje. Mislim, iskreno, ne vidim, znaš, nemam nikakvu pametnu stvar koju bih rekao, jer nama se dešavalo da imamo burnout, naročito meni, pa ne znam, milion puta. I milion puta se i da odustanem, i da nešto drugo radimo, i da previše radimo, premalo nam se vraća, i tako dalje, i tako dalje. Jedino sad, da gledam sad sebe, da mogu da se vratim nazad, da kažem sebi nešto, rekao bih sebi, samo nastavi, ništa. To je to, ide dalje i to, znaš, mi imamo drugačije perspektive po viđenju, kako gledamo na to, zato što je Danilo tough guy, a ja sam dosta osjetljivija od njega i onda meni je potrebno, evo sad ja sam baš imala pre 2-3 nedelje, smo zaređali nekoliko putovanja i na aerodromu vraćam se kući, toliko sam umorna, toliko sam izmorena, zovem njega i govorim ja ne mogu više ovo, ja stvarno ne mogu, treba mi odmor, a znam da nemam vremena za odmor. I onda ja kažem, pa šta onda? I onda on meni kaže ovo. A ja onda zakažem masažu. Ovo je lek. Ne, meni je potrebno samo da malo se posvetim sebi u tom trenutku i da ostavim posao sa strane. Došla sam u Sombor, kažem, zakazala sam masažu, sve ono što nešto meni prija sam odradila nekoliko dana i stvarno me to resetuje. 10 godina radim ovaj posao, nije nam se nikada desilo da zaista se nešto, da dođemo u neko stanje koje ne može da se oporavi, jer mislim da je važno prepoznati kada se dešavaju ti mali burnouti u stvari. To je ono zašto da u stvari mi uspemo to da sprečimo, jer barem kada skontam da osjećam da mi je bilo šta loše, odmah daj da sebi ugodim 2-3 dana, da vidim šta možemo da uradimo da mi bude bolje i onda nastavimo dalje. Ništa ljudi, ili na masažicu ili kod Danila na savjetovanje. Nazovite me, ostaćemo broj dole i nazovite me, samo reći ću vam što treba. Ma šalim se, ali stvarno mislim da to stvarno dolazi samo sa iskustvom i moraš da upoznaš sebe i kroz to sve. Kako ćeš znati sebe ako ne vidiš svoje granice? Točno. Znaš, moraš da znaš i šta znači za tebe biti premoren, koliki su tvoji kapaciteti. Sve to su stvari koje je idealno vreme da saznaš dok si mlad. Mislim, kad ćeš. A onda ćeš prema svom nekom senzibilitetu u stvari uskladiti kasnije. Mislim da sve manje i manje ćeš u stvari dolaziti u tu situaciju. Da, jasno. Sasvim validan odgovor. Sad vas dvoje se, pored fotografisanja, bavite raznim stvarima. Tu je sad i YouTube kanal, zar ne? Ti, čini mi se, i kuvaš. Videla sam par recepata na YouTube-u. I ne znam šta sve radite, pa kako, postižete i to i kako da ohrabrite mlade da isprobavaju nove stvari. Jer ipak vi ste stavili akcenat na to da vi non stop isprobavate nešto novo i da nikad nije kasno, da nije ništa strašno promeniti možda neko interesovanje, ali kako jednostavno postići sve to uz studentske dane koji često mogu da budu iscrpni, pogotovo tokom ispitnog roka? Mi smo YouTube kanal otvorili u stvari kad smo imali vremena. To se desilo za vreme korone i sve dok venčanja i putovanja nisu postala ponovo dostupna, smo se igrali sa tim. Nemamo nikad problem da probamo nove stvari, ali je isto jako dobra stvar kada shvatiš da nešto više sad ne možeš da radiš. Tako da je moj YouTube trenutno na nekom holdu koji će vjerojatno traje duže vremena, zato što nemam vremena za to iskreno sada. Okay. I iako sam imala jaku želju da nastavim sa tim jer sam to radila isključivo jer sam iz ljubavi prema tome, važno je da kažeš sebi, ok, probao sam, ali mogu sada i da kažem da stanem i da prestanem kada vidim da je vreme. Ali sad imamo novu stvar, a to je da se bavimo edukacijom. Nice. I sada puno vremena baš ulažemo u to. Napravili smo Danilo i Sharon Academy gdje ćemo da edukujemo fotografe venčanja na razne teme i sad je izašao naš prvi online kurs. Tako da, ne znam, nalazimo vreme, kažem, mislim da 7 sati spavamo, 8, a ostalo pričamo o poslu. Ali ne želimo se za to. Mislim, stvarno uživamo u tome. Nije da sad mi to radimo i kao teško nam je. Ne mora, pa mi sami sebi određujemo koliko ćemo da radimo. Ne moramo uopšte toliko da radimo. I uvek nešto novo probavamo i kada nam je dosadno, stalno smišljamo šta može sada novo i ako shvatimo da to ne ide, pa bože šta, idemo dalje. Šta je sljedeće što možemo probamo? Ako ni to ne ide, pa idemo dalje. I važno je probavati nove stvari, ali važno je i kada shvatiš da to nije to, reći ok, kao i što smo mi, na primjer za fakultet. Probali smo, shvatili smo, to nije to, idemo dalje. Šta možemo sada sljedeće? Fotografija, da to nije bilo to, šta može sljedeće? Žurke.
Pa možda budi neki podcast, s obzirom da ste dosta i gostovali. Nikad se ne zna. Razmišljamo o tome, znaš. Nećemo nikad ne reci nikad. A šta bismo onda rekli ljudima koji se možda drže jedne stvari, koji su uporni i istrajni u jednoj stvari, a možda im fali malo discipline? Kako da mlada osoba, kao student na primjer, kako da zapravo stvori tu neku radnu naviku, kako da nauči da postane disciplinovana? Ajde da ti. Da ja počnem oko discipline, čoče. Ne pa, do sad su već potpadali, pola što je gledalo sad, ako nastavim gotovo je, neće više niko da... Da čujemo tu surovo isto. Šalim se. Pa ne znam, mislim da ti disciplinu najviše na disciplini radiš kada imaš ozbiljne roke i kada imaš ozbiljne konsekvence za svoj nerad. Mislim, realno, šta drugo? Pa ne vidiš šta drugo, mislim, znaš, sad tu disciplinu da ti... Ja sam stvarno neko ko volim da učim iz primjera i mislim da većini ljudi bi bilo najlakše kad bi naučili iz primjera. Ako imaš primjer u kom si imao nedostatak discipline i dobio rezultat koji je direktna posljedica tvojeg nedostatka discipline, i ako razumeš šta ti se desilo i zbog čega, jasno će ti biti sljedeći put moraš da uključiš disciplinu. Mislim, sad ti nekom da pričaš što mora da bude disciplinom, pa to... Ali knjiga možda Atomske navike, ovo je jedna knjiga koja može da pomogne u tome. Mi smo čitali i primenili neke tehnike iz te knjige. Naprimjer, ja sam sebi disciplinu postavila rokovima. Kada treba da dostavim fotografije, ja unapred kažem paru kada će dobiti fotografije, konkretno taj dan u toliko sati, ja znam da do tada to moram da završim. I dalje sam kampanjac, kao što sam bila u osnovnoj i srednjoj školi, ali sam shvatila da moram sebe da na taj način discipliniram. Ali to uopšte, opet, stvarno, to uopšte ne mora da bude loša stvar. Ako si kampanjac, ako tebi to ide, ako ti znaš, samo znaš, ali onda kad si kampanjac, ostavi sebi dovoljno vremena koliko ti zaista potrebno da to završiš, da uradiš taj posao, da je to ispit ili šta god to bilo. Meni isto, ja, ako treba nešto da izmontiram, sad kurseve smo radili, pazi, sve sam radio bukvalno posljednjih 2 sata pred objavljivanje. Pa ne, ali ne vidim ja u tome problem, znaš, nije mi to ništa, kako da kažem, ja sam svestan koliko meni vremena treba za nešto, znam šta ću da uradim u tom vremenu i ako je rezultat zadovoljavajući, mislim, ništa tu nema loše. Samo treba biti okej sa sobom. Mislim da je najvažnije samo biti okej sa sobom oko tih stvari. Ne povoriti se, znaš, ne biti, ja sam kampanjac, mrzim sebe zbog toga. Kao, ako sam kampanjac, to sam, znaš, uživam u tome i to je to, nema da... Ako hoću to da promenim, onda radim na tome da to promenim. Znaš, ne znam, meni se to nekako, 1 + 1 = 2, nema tu mnogo. Je li strašno ako neko ne prepozna sebe u 20 godina, 30, ako se neko možda ne pronađe u nečemu? Mislim da mi imamo problem ovdje u Srbiji što se podrazumeva kad napuniš 18 godina ti trebaš da znaš pa čak i pre toga šta ti želiš u životu. Ja kažem, ja stvarno nisam znala šta želim. Ja sam mislila da ja želim ekonomiju, marketing me interesuje, ja sam pisala marketing na ekonomiji, došla tamo, nema veze sa ekonomijom, sa marketingom, to što sam ja krenula da učim. Naravno da me to nisam znala gde sam, nisam znala ni ko sam, ni šta sam sa 18 godina, a kod nas se očekuje tada praviš najveću odluku u svom životu. Da tada biraš šta ćeš da budeš i to te... I to je kasno, ali... Kako u 3. srednje ne znaš šta ćeš da upišeš? Strašno. Ali u inostranstvu je praksa malo drugačija, da deca završe srednju školu, pa onda malo radiš 2-3 godine. Kažem, evo moj brat iz Švedske mi je super primjer, on je završio srednju školu, radio na pumpi 3-4 godine, a moj ovdje, radio na pumpi, šta će on na pumpi, sa 18 godina odlučio će radnje pumpi. Dečko je radio 3-4 godine, zarađivao novac, putovao, video sveta i shvatio, ja hoću da budem elektroinženjer, upisao fakultet, završio i danas ima posao kojim se bavi. Ali je sa 24 godine odlučio čime će da se bavi. I mislim da je okej da ne znaš, ali kod nas je strašno da ti upišeš fakultet 30. Pa evo ja ću možda upisati fakultet, ja uopšte to nisam sebi zacrtala kao nešto, nikada neću upisati fakultet. Nisam se pronašla da upišem fakultet sa 18 koji sam želela, ali možda će mi sa 35 pasti na pamet da upišem nešto drugo. I to je okej da se ne snađeš. Mislim, uopšte ko je rekao kad treba da se nađeš, kad treba da shvatiš ko si. To je samo nešto, mislim, vrlo apstraktno. Da, pa izgleda samo u Srbiji postoji to zapisano pravilo do tada, u toliko sati ti mora da znaš čime ćeš da se baviš. Da, nije to možda samo u Srbiji, ali
definitivno ljudi vođeni strahom da šta ako se ne snađeš, šta ako sad ti previše imaš slobodnog vremena, znaš. I onda, naši roditelji malo to vole da pritisnu. Ali mislim da je tu opet prilika za mlade, evo, to ti je prva prilika zapravo da ti uradiš nešto po svom. I kažeš, pa neću, ja ću baš da uradim ovo kako ja hoću. I malo se da tu, ti kažeš ne prvi put autoritetu, pa malo, pa vidiš, ali onda ti sad tu kreće, tu počneš da rasteš, tu onda počneš da shvataš, aha, ja sam sad rekao ne, šta sad radim? Znaš, šta ću sad, gde ću sad? I onda naučiš, onda shvatiš, aha, ali ipak sam uspeo, ipak sam se snašao. Ili nisam, pa možda nisam spreman za to, opet nazad kući, svinite. I to se dešava. Da li kod vas da li su postojali trenuci kada ste možda želeli da odustanete ili da ste se osjećali kao da vam ništa ne ide od ruke? Evo da nima nekog govorim. Ja sam odustao do pre 2-3 godine svake godine. Baš po jednom. Pa da, ali zato što nisam znao za jedan koncept koji je u knjizi Atomske navike, koju je Katarina preporučila. Koncept koji, kako bih ga preveo na srpski, neka dolina očaja, recimo, tako bi se nazvalo. Sad, malo je nezgodno to objasniti ovako, ali u suštini, ljudi očekuju da će im uspeh dolaziti na neki linearan način, da će svaki dan dobijati sve više i više uspeha i da će to biti nešto što ja mogu da predvidim. Da ja mogu da sad zamislim, ako sam sad do sada stigao ovde, za 2 godine ću biti tamo. Međutim, ono što se desi da ti sa 2 godine nisi mnogo daleko odmakao, prošle 2 godine i tebi se mnogo raziđe ta tačka na koju ti misliš da treba da budeš i ono gde si zapravo. I kako vreme prolazi, u jednom trenutku dođeš do toga da ti se mnogo razilazi zapravo osjećanje gde ti misliš da bi trebalo da si stigao do sada sa svojim poslom i ono koja je tvoja realnost. Ali stvar je u tome što uspeh većini ljudi dolazi kao jedna eksponencijalna kriva, ne kao linearna. I sad ta razlika između te eksponencijalne krive i ove linearne se zove dolina očaja. To je ono kada, ako ne znaš za to, osjećaš se kao ja, odustajećeš svake godine, ali kad saznaš, shvatiš da je okej da ti još nije stigao uspeh, zato što kada ti stigne, kada se te dve linije ukrste, onda onaj uspeh koji počne ti stiže, postane neuporedivo veći nego što si mogao ikada zamisliš. I to, evo, nama se to desilo recimo pre 1-2-3 godine. Pa jeste li svesni svih svojih uspeha do sada? Kako ih posmatrate? Pa šta je? Pa ja mislim da to posmatraš mnogo većim dok ne dostigneš to. I onda kad se desi taj trenutak, onda kao shvatiš, aha, pa dobro, možda to nije bilo tako nešto veliko ili teško ili ne znam, sad nekako tu je. To ti je kao ono kada imaš simpatiju, pa nisi sada, sve dok se ne smuvate, to tebi zamišljaš i onda kao se smuvaš nekim, možda ti se ni ne dopadne ili bude samo okej. Tako je i sa ovim. Nekad budeš kao, wow, stvarno sam sad to se desilo i to sam želeo i to je to, a nekad bude kao, pa dobro, ovo je možda i u mojoj glavi sam zamišljala da ću se osjećati mnogo bolje s tim, ali u svakom slučaju pre svega smo zahvalni. Mislim da je to jedno drugome i nečemu većem što smo na ovom putu. Ali mislim da nijedna stvar koju smo postigli stvarno nije slučajno. Sve što smo postigli smo vidjeli kao neki cilj i ako nam je u tom trenutku da smo ga postavili delovao kao neostvariv ili nešto što je zaista je negdje u dalekoj budućnosti, ipak nekako mislim da može da se desi. Kad imaš taj jasan cilj, kad znaš tačno šta želiš da postigneš, onda i ako si voljan, naravno da uložiš vreme i energiju, to teško da nećeš. Mislim da su male šanse da se to ne desi. Samo pitanje je kada, posle koliko vremena. Neko možda posle godinu, neko posle 10, ali bit će. A kako je vaša okolina, vaši roditelji, porodica pre svega, kako su reagovali na vaše uspjehe? Jer ipak, rekli smo malo pre na početku da i oni su se onako nećkali, pa kako će to sve da izgleda, možda je bolje da ipak upišete fakultet, čisto da imate neku siguricu, ali eto, kako oni sad reaguju na ono što vi radite? Pa mislim da oni su mnogo ponosniji na nas i mnogo bolje doživljavaju sve to. Baš su ponosni. Pa mislim i sama činjenica koliko nam sad pomažu, mislim da to pokazuje stvari koliko oni su voljni sad da učestvuju, da nam pomognu da nastavimo dalje. Znači, to je, mislim, možda najveći pokazatelj, eto kako oni nama zapravo pokazuju. Ne moraju ništa da nam kažu, nego koliko se zaista oni sad investiraju to da nam pomognu i sa klincima i oko svega što mogu, stvarno, što su mogućnosti, tako da. Baš mi je drago. Hvala roditeljima. Pozdrav za mamu i tatu. Sad, osvrnut ćemo se još malo na fotografiju. Pošto ste ipak imali puno prilike da putujete vani,
Da li ste možda uočili neke razlike zapravo kako ljudi posmatraju fotografiju kao vid umetnosti van Srbije i u Srbiji? Koliko se zapravo fotografija kao umetnost u Srbiji poštuje? Danas dosta ljudi postoji koji se zapravo bave fotografijom, ali da li su umetnici uočljivi? Ne znam. Nemam odgovor na to pitanje. Šalim se, pa znaš kako, mislim da, dobro, u Srbija je, što se kaže, zemlja u razvoju. Znači, mislim da onda kada je još uvek takva situacija, naravno da nema toliko prostora za umetnost, za umetnike, mislim, ovde retko ko ide i kupuje slike po galerijama i tako dalje. To nisu stvari kojima se ovde ljudi previše bave. Mislim, znaš, ima onaj Rambo Amadeus, ima ono vrlo interesantno, ne znam, znaš o čemu pričam, kada ljudi imaju, ne znam, platu da ovoliko pričaju, ne znam o čemu, kad imaju preko, ne znam koliko pričaju, da kako će vreme da bude sutra, pa tako ti i ovo, znaš, mislim, s umetnošću da je zaista to mnogo zavisi od toga kakav je standard u državi. Umetnost je luksuz, mislim, umetnost je neka naredna stepenica, nešto što prevazilazi neke osnovne potrebe ljudske. I onda, kada, nažalost, živimo na takvom prostoru gde su osnovne potrebe bile luksuz dugo vremena, onda, naravno, kako da ljudima bude u kulturi da toliko budu posvećeni umetnosti ili da cene umetnosti ili da vide. Ali zato je sad, evo, na nama, sad je sve okej. Sad mislim da možemo mi da malo to poguramo i da se o ovakvim pričama malo osveste mladi i da požele da učestvuju u svemu tome. Veoma zanimljiv odgovor, hvala. Sad, postoje razne diskusije o tome da li će se fotografija, pre svega preko DSLR-a i profesionalnih kamera, ako uključimo i videomediju, postoji priča da će se zapravo ugasiti kroz možda 50 godina recimo, baš zato što se razvijaju telefoni sa sve boljim kamerama koji su pristupačniji sve većem broju ljudi. Pa eto, šta vi mislite o tome i da li mislite da će fotografija možda da se ugasi ili možda da se razvije, da to bude još bolji nivo? Izvinjam se. Ako sam dobro razumeo, kao, misliš u smislu fotoaparati, kao profesionalni foto... Baš fotooprema, fotoaparat. Da li će da se zameni kamerom na telefonu? To sigurno, 100%. Pa što ne bi? Pa mislim, pa tehnologija je jednosmerna ulica, ali mislim što ne bi, ne, pa to je... Pa i sad su digitalni fotovi, DSLR-ovi zamenili ozbiljne filmske kamere. I ništa to nije donelo loše, to je samo donelo bolje. Bolje ljudi prave sadržaj, sad baš YouTube kanala milion, više ljudi ima pristup, jeftinije je da se snimaju videe, jeftinije je da ti će nekad pre 10 godina da bi snimio neki studentski film, morao da ideš da pozajmiš kameru, pa da tražiš ne znam šta, pa ovo, pa ono. Ti sad to sve možda rešiš za par stotina eura. Ali da li isti osjećaj fotkati fotoaparatom i telefonom, na primjer? Pa to je isto kao kada bismo diskutovali da li je isto fotografisati na film i digitalno. Mislim da iz naše perspektive sada lakše fotografisati digitalno, ali neko ko je fotografisao na film, njemu je mnogo lepše i veže se emotivno za takvu fotografiju. Tako da mislim da možda mi se možemo da kažemo to je glupost, tebi treba fotoaparat da ga držiš u ruci, a klinci za 50 godina će biti u fazonu šta je s vama ljudi, sve radiš ovako. Mislim da je to stvarno Pa ne, možda je to čak i jedna od jako važnih lekcija, evo upravo koje možemo ovde da damo, a to je u stvari da je važno ne snebivati se pred takvim činjenicama ili pred takvim dešavanjima, već ih prihvatiti i vidjeti gde ja tu mogu da se uklopim. To je užasno bitno. Evo, pojavio se sada AI. Koliko ljudi se uplašilo, koliko ljudi viče ostaću bez posla, koliko ljudi s druge strane viče, wow, ovo je alat bez kojeg sad više ne mogu da živim, ovo je najbolja stvar koja mi se dogodila. Mi smo ga već zlostavljamo ga. Zato što vidiš u tome smisao. Znaš, mnogi fotografi su rekli, evo ga sad više ja neću imati posla, sad će neko tamo da napiše neki prompt, neko će mu kaže napravi mi ovu čašu da ovde stoji na ovom stolu, on će to da mu izbaci i kako ću ja sad da slikam tu čašu? Pa ne, ako je tvoj posao zamenio AI, to samo znači da ti treba da nađeš nešto više, neki viši nivo svog posla. Sve što mašina može da zameni, samo čovjek misli da čovjeku treba da bude podsticaj da pronađe način da on onda napravi nešto više od toga. Tako da, znači, ne mislim ja da je to loša stvar. Mislim da je odlično da se takve stvari dešavaju, jer ako svako bude imao taj nivo kvaliteta kamere u telefonu, to će značiti da će, evo,
Vidi, i danas neko da bi počeo da se bavi profesionalnom fotografijom mora da kupi da neki profesionalni fotoaparat. Što je već samo po sebi ulaznica ti je limit, ograničenje. Imaš ulaznicu 500 € i sad neko nema. Kako sad neko ko... Čime da počne se bavi? Ja zamislim sad da svi mogu. Pa koliko bi više bilo fotografa, koliko bi više mladih, starih, nebitno, imalo priliku da se ovo okuša u tome, da vidi da li to može, da li to radi. Da, pa sve zavisi od perspektive posmatranja i načina na koji ćemo mi tu priliku da iskoristimo za nas i za druge. Također. Ali kažem, mislim da stvarno sa tehnologijom, mislim da je jako važno imati pozitivan stav. Mislim da je najgora stvar koju može neko sebi da uradi da kaže jao, evo nova tehnologija, sad to više ništa neće biti kako treba, znaš, to je, pa ne, zato što to je samo odlika, to samo pokazuje da ti ne želiš nešto da se menja, ali sve ti ide, nema tu, ne možemo mi da ga držimo, da ga učemo. Ljudi se malo plaše promjena, ali slažem se da to nije ništa strašno, jer sve se dešava s razlogom, a i što ne bismo isprobali nove stvari. Tako. Apsolutno. Da. Sada pitanje, šta definiše jednog fotografa po vašem mišljenju? Ili šta definiše dobrog fotografa? Šta definiše fotografa? Da se sam neko definiše kao fotograf. Mislim, to je danas vrlo lako. Može staviš na Instagramu tamo fotografer i ti si fotograf. A dobrog fotografa, pa... Šta definiše dobrog fotografa? Pa zavisi zavisi kojim tipom fotografije se baviš. To je, opet, kao da kažeš šta definiše dobrog pevača. Možda ga definišu svašta. Mislim da ga definiše najviše ono da on, moje mišljenje, da tebe kao fotografa i kao bilo koju vrstu umetnika da definiše to šta si postigao sa svojim delom. A šta god to bilo, to može da bude da ima neku više umetničku svrhu ili neku više komercijalnu svrhu. Samo je pitanje da li si ti ispunio svoj zadatak u svemu tome. Mislim da mnogi ljudi isto imaju opet tu neku dosta iskrivljenu sliku o tome da umetnici treba da rade šta im pada na pamet. Može i to, nije ni to problem ako želiš da se baviš time, ali fotografija konkretno u velikoj meri je primijenjena umetnost. I ta primijenjena umetnost iziskuje da ti moraš i da imaš neku poslovnu etiku, da ti znaš kako se tome svemu pristupe, da ti možeš da tu fotografiju koristiš zapravo kao svoj proizvod i kao uslugu, a ne samo kao sredstvo za kreativnu ekspresiju. Zavisi šta ti je cilj. Kažem, zavisi naravno šta ti je cilj, ali ako je to nešto čime ti želiš da se baviš kao profesionalno, da živiš od toga, da prodaješ to i da neko to hoće da kupi, mislim da je važno imati ipak svesti o tome da taj neko kupuje, mora da ima neku vrednost iz toga svega, ne samo ti da si se pronašao u tome. Da. Mislim da fotografija može, dobar fotograf može da bude onaj koji je zadovoljan sam svojom fotografijom, može da bude onaj koji je zadovoljan time što ima jednog posmatrača koji je srećan ili mu je učinio nešto da se osjeća lepo zbog svog dela, a može da bude i isto neko koji ima 1000 ili miliona ljudi koji prate njegov rad i dive mu se. Bukvalno, samo je pitanje... Važno je samo uskladiti očekivanja i rezultate, da su ti očekivanja i rezultati okej. Ne možeš da radiš kao onaj što hoće da ima jednog pratioca, a očekuješ da imaš 100.000. Tačno, ima smisla to što ste rekli. A sad, koji biste savjete dali početnicima u fotografiji? Ljudima koji tek počinju, koji ne znaju koji fotoaparat žele da kupe ili koji možda ne znaju da li da ciljuju kao kvantitetu, po pitanju koliko slika ufotkaju tokom nekog fotosessiona ili neke ceremonije, ili da li su možda tehnička pravila bitna, kako preneti tu emociju, neke osnovne savjeti koje biste dali. Pa mislim da je važno pre svega da se razume tehničko razumevanje fotoaparata, da bi mogu uopšte da budeš slobodan da kreiraš šta god želiš. Jer ako ne razumeš da koristiš fotoaparat kako treba, vrlo si ograničen kako da ga koristiš. Tako da definitivno kreni od YouTube-a, imaš toliko besplatnog sadržaja da ukucaš i da naučiš kako mnogi fotografi koriste aparat na automatskom režimu i koliko si onda ograničen kada ti ne možeš zaista da kontrolišeš alat kojim radiš. Znači, manuelno naučiti koristiti fotoaparat. Ne na AV i ne na TV, ne glupostiš ti, ne, M. To je prvo. Onda dalje, znači, mislim da je edukacija broj 1. Znači, možeš da zaista gledaš na YouTube-u sada od produkt fotografa, landscape fotografa, documentary fotografa, wedding fotografa, znači da biraš i da istražuješ, vidiš
ko šta radi, šta ti se sviđa, i pokušavaš da radiš te stvari. A kad radiš treba probati raditi venčanje, da vidiš kako raditi sa više ljudi, kada vidiš kako raditi sa nekim ko doživljava najlepši dan u svom životu, pa raditi i portretnu da je ispred tebe samo jedna osoba, to je potpuno drugačije kad tebe neko gleda, ti si tu, kamera ti u rukama i trebaš da komuniciraš sa nekim, da nešto od njega izvučeš, da odeš da slikaš i pejzaže, da bukvalno probati sve da bi znao u kom pravcu želiš da ideš. I vežbati. I jednaku količinu vremena, energije koju posvećuješ fotografiji, posvetiti i tome da nađeš načine da onda fotografiju, ako naravno želiš da živiš od nje, plasiraš, odnosno da vidiš kako da ti to postane hobi. Da vidiš kako da ti to od hobija postane posao. Posao, da. Šta biste dali savjet, to jest koji savjet biste dali sebi pre 10 godina kada ste počinjali? Mi uvijek damo odgovor istine na pitanje, a to je da ništa ne menjamo i da prođemo sve što smo do sada prošli, jer to nas je dovelo ovde i stvarno i sve i greške koje smo napravili i super stvari koje smo uradili su nas definisali ko smo sada, a zadovoljni smo time ko smo danas. Sve se dešava za tvoje najbolje dobro. Kako poetično, diplomatski odgovor. Sad imamo neka bonus pitanja koje su više onako simpatičnije i zanimljivija, zabavnija. Sad, kad biste morali da birate između sljedeća 3 brenda što se tiče fotoopreme, šta biste odabrali? Canon. Nikon? Canon ili Sony? Nemoj da čitaš ovdje. Canon, samo Canon koristimo. Mislim, to je samo zato što smo navikli na njega. Mi smo, kada me neko pita Nikon, Canon ili Sony, nemam pojma. Ja sam probala Canon, sa njim počela da radim, njega koristim, volim, lepe su mi boje na njemu, volim interfejs koji mi je, ti probaj pa ćeš vidjeti što tebi odgovara. Znači, bitno da ti je pod rukom dugmiće, da su ti na pravom mjestu, to je najbitnije. Zato što je to stvarno, pogotovo kad slikaš venčanje. Lažemo, probali smo Sony, ništa nam se nije svidjelo. Canon. Pa zato što dugmiće nisu na pravom mjestu. Znaš, zato što kad ti nije, mislim, meni nisu, jer sam koristio Canon, nekom ko koristi Sony sigurno jesu, ali kada si, znaš, kad uzmeš taj fotoaparat i ti bez razmišljanja, ti si samo fokusiran na kreiranje sadržaja, onda je to je pravi fotoaparat za tebe. A svaki dok ti tukneš, mi inače koristimo bez zezanja. Jedan fotoaparat i jedan objektiv svako i to je to. Mi nemamo ništa od opreme više. Imamo blic. Stvarno je to. Ništa više ne koristimo od opreme. Baš iz tog razloga što volimo da smo 100% da nam je jasno šta radimo u svakom trenutku i da ne gubimo vreme. Pazi, venčanje je živ događaj na kom ti se u svakom trenutku može desiti nešto jako bitno. I sad zamisli nešto se dešava bitno, ja čučim pored ranca i menjam objektiv. Zato što ja sad tu nešto hoću da vrlo jednostavan setup i samo sa tim, non stop. Da, i nije zapravo oprema tako i definiše fotografa. Apsolutno, i šta više, mislim da te ta ograničenost u opremi mnogo više nauči, mnogo kroz to u stvari naučiš da guraš. Znači da kažu, kada bi klinci stavili neki kružni tok da se igraju i daš im loptu, kaže, igraće se vjerojatno mnogo pri sredini kružnog toka jer će se bojati da im ne ide lopta na put. Ali onda ako bih ugradio ogradom ceo taj kružni tok, igraće se po celom terenu. Tako ti ovo, kad napraviš sebi neko ograničenje, onda ćeš ići do kraja tih ograničenja. Kad ovako imaš neke, znaš, sad imam ja tu 10 objektiva, 2 fotoaparata, probat ću ono, onda ti to od svačeg probaš i to... Eto, možda bi onda još jedan savjet bio da jedan objektiv koriste za fotografe koji kreću da se bave, da jedan objektiv koriste dok skroz ne nauči da koriste taj objektiv, a tek onda krenu da kupuju dalje objektive. Tako je. Generalno oprem, ništa. Jedan aparat, jedan objektiv i dok ga ne... Ništa, mogu ostati s ove strane, pošto ja koristim Canon. Dobro je. Sad, zamislite da, vi ste venčani, zamislite da ponovo organizujete svoje venčanje ili da pravite neku svoju ceremoniju ili ne mora nužno biti venčanje, može biti i 10-godišnjica, 20-godišnjica, šta god. Koga biste najmili kao fotografa, to jest po kojim kriterijumima biste birali? Jako teško pitanje. Baš stvarno jako teško pitanje. Ne zato što mi nemamo drugi fotografe koje cenimo, već zato što smo toliko mi kroz ovaj posao svesni fotografije i venčanja da ušte više ne vidimo kao proizvod koji je nama
nešto čime bismo sad mi rekli, ja, ovaj fotograf bi kad bi nama slikao venčanje, znaš, nije nam to toliko, mi većinu svojih događaja i svih tih stvari uzmemo ono mali fotoaparat na film i mislim da bi sada to uradila, ja bih uzela ono gomilu fotoaparata na filmove, dala svim gostima i da svako iz svoje perspektive uslika venčanje, napisala na svakom da znam ko je slikao šta i da vidim kako bi to ispalo. I to bi bio jedan album zaista pravih uspomena koje su radili ljudi koji su bliski nama. Da. To je genijalno. I posljednje pitanje za kraj. Šta biste poručili studentima koji nas sada slušaju? No words. Čitajte knjige. Knjige su stvarno, onako, sad smo ni pravi matori, znaš, u knjigama je znanje. Ovo s fakulteta to možete ostaviti sa strane. Učite engleski, putujte što više i recite da prilikama, iako niste spremni na njih. Kaži ajde. Tako je, kaži ajde. To je to. Hvala vam puno što ste bili naši gosti danas. Zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo da pričam sa vama. Ja bih mogla ovako sa vama još satima. Zaista ste genijalni, inspirativni. I ja se nadam da ljudi koji nas slušaju, da su si oni osjetili motivisanim da isprobaju neke nove stvari i da izguraju stvarima kojima rade. Tako da do sljedećeg slušanja, hvala vam puno i vidimo se.